prvom našem serijalu u kojem obilazimo političke stranke, odnosno njihove opštinske organizacije, došli smo i do opštinskog odbora Srpske radikalne stranke i sa predsednikom opštinskog odbora Nikolom Vukelićem porazgovarat ćemo da vidimo šta se dešava u vašoj opštinskoj organizaciji. Vi ste, tako da kažem, nedavno imali, neću reći tsunami, ali jedan blagi potres, jedan deo rukovodstva, deo članstva je osnovao novu političku organizaciju. Koliko se to i da li se to odrazilo na vaš opštinski odbor? Opštinski odbor Srpske radikalne stranke pre velikog ovog podele u stranci, dakle pre septembra 2008. godine, imao je brojne probleme koji su rezultirali u junu 2008. godine kada je izvršni odbor na predlog predsednika stranke postavio koordinatora ovde u opštinski odbor Ratka Pavlovića i od tada kreće revitalizacija i oporavak opštinskog odbora. Tako da smo mi imali eto neku, da kažem, malu i sreći u nesreći da smo rešili situaciju ovde u našem opštinskom odboru i uopšte na teritoriji opštinske organizacije i pre ovih događaja koji su zadesili celu stranku. Vi znate, ja se ne bih sada vraćao previše u prošlost, ali da je Srpska radikalna stranka ovde imala izuzetno lošu kadrovsku politiku na nivou opštinskog odbora i nama su ti događaji 2008. godine kada je jedan deo ljudi napustio praktično dobro došli. Mi smo tada preuzeli opštinski odbor i ja sam ubeđen sada, verujem da to svi građani uviđaju koji prate aktuelna politička zbivanja na lokalnom nivou, da mi sada zaista smo jedna respektabilna snaga i jedan tim ljudi koji sigurno u narednom periodu obećava i koji će napraviti dosta dobre rezultate, ne samo za Srpsku radikalnu stranku, ne samo za naš opštinski odbor, nego jednostavno i za sve građane koji žive na teritoriji opštine Inđije.